Ovo je moja šansa da postanem odličan učenik, žongliranje, korekcije olovaka i bez prevare, pa skoro. Mary Johnson nas previše dobro poznaje. Neću postati pametna broj 2, ali moj smisao za modu je zapravo odličan. Ovaj par se još uvijek krije visoko i nisko. Ili vole da budu sami, ili su ludi i smatraju se buba švabama, strašno. Skoro sam pobegla Vladu, ali ne brini, on ne zna za nas. Moramo da se pazimo. U pravu si, bolje da odemo. Dok nas niko ne primeti i ti ćeš sigurno biti u nevolji. Šta je to bilo? Dijana izlazi sa nekim iza Vladovih leđa i to je jedan od naših momaka. Koja je najslađa, najluksuznija i uopšte boginja. Photoshop bi ti pomogao. Kad previše pričaš sa tamnom, prosto se prolepšaš. A zašto to? Zato što nije normalna i u njoj nema ništa lepo. Kaže mi bradavičasta svinja. Lepo sam ti rekla. U stvari, došla sam po savjet. Krajnje vrijeme, ova frizura je užasna i boje kose također. Nisi zbog toga došla, zar ne? Ne? Aha. Pa, slušam te. Saznala sam da Dijana vara Vladu sa jednim od naših dečaka, ali nisam imala vremena da vidim s kim tačno. Ne znam kako to da saznam. Jesi pokušala da pitaš? A ko bi rekao istinu i devojke bi se uvrijedile što sam sumnjala u njihove momke. Zašto si onda meni rekla? Zato što izlaziš sa vampirom, a Dijana ne podnosi zle duhove. To je za nju fuj. On nije fuj, nije pomirisala druge dečake. Zlatna! Pa ne znam. Pokušaj da to razumeš iz razgovora sa njima možda. Ili pokušaj da se sjetiš više detalja gospodinu X, da bi razumela ko najviše odgovara. To je zapravo vredan savjet. I sama sam šokirana. Ok, Google, kako se koristi Photoshop? Moj omiljeni predmet u školi je raspust. Šta to radiš? Merim te. A zašto? Da ne bi morao da pišeš testament. Izgubio sam apetit. Samo se činilo. Momak sa kojim je Dijana razgovarala bio je mnogo viši. Ali šta ako... Hodaj. Mislio sam da su mučenja nezakonita. Da, ti nisi X osoba. Naravno da nisam. Ja sam neuredni Gerald. Imam piklovu damu. Da li je to dobro? Da, kada se ona pojavljuje. Hej, koliko dugo sedite ovdje zajedno? Oko 15 minuta. George, da nisi negde išao i pričao sa nekim? Valjda nisam. Sigurno? Možda jesi? Zašto si tako čudna? George, da li više voliš brinete ili plavuše? Pa mislim da je očigledno. Da. Pa šta kažeš? Ko je tu? Pošteni, odani i verni ljudi. Šta se dešava? Imamo isto pitanje. Uvijek sam znao da TikTok izluđuje ljude. Hajde da se menjamo. Obično se ništa dobro ne dešava posle ovih reči. A zašto si uplašen? Šta se može dogoditi? Pa bilo šta. Hajde! Razmena je završena. Mogu li da se menjam nazad? Zašto? Izgledate tako sjajno zajedno. Vreme je da se neko poigra magijom.
Pa ja nisam siguran, ali ne bih baš verovao ljudima u ovim modelima. Zašto vam treba Buba Švabe igračka? To nije igračka. Kako je osjetljiv. On ne podnosi ništa grubo. Kako se onda zabavlja sa tobom? O, bombone. O, izvini. Sve je okej, samo mi ne prilazi. Opet promašaj. Posao završen, sada pauza. Jesi zauzeta? Pa iskreno pokušavam da rešim zagonetku, svi naučnici se dugo češu po glavi. Znači nisi. Šta si htela? Da li postoji način da se otkriju laži čoveka ili ne? Detektor laži? Još nešto? Pa gestovi prilično često otkrivaju laži. A kakvi? Pa osoba koja laže će pomerati oči levo desno, premeštati se, grebati, može da se i oznoji zato što je nervozna. Super, hajde da proverimo. Eksperimenti su uvek savršeni. Kada to radiš, a ne obrnuto. Ros, šta radiš ovde? Roditelji me teraju da dolazim ovde svaki dan. On je dobrovoljno pristao da bude osoba za test. Da? Mama je već saznala da si razbio njeno omiljeno ogledalo. A da, složio sam se. Dakle, Ros, šta kriješ od Julije? Pa, ne. Dakle, Ros, jesi li danas napustio školu? Ne. Ros! Šta? Reci nam šta kriješ. Ne krijem ništa. Tvoje telo govori da je to bila laž. Nije bila laž. Samo ti laži. Hajde, reci nam. Dobro, imam jednu tajnu. Ne mogu da idem u toalet u školi i umjesto toga idem kući. Šta? I to je to? Da. A zašto to ne možeš uraditi u školi? Toalet čudovište. Ovdje nema čudovišta, to je samo sanitarni tehničar, razumeš? To si bio ti. A? Ti si X osoba koja izlazi sa Dijanom. Ti sve si pogrešila. Da, idem da kažem Zlatnoj Stacy, pa ćeš vidjeti šta će ti se desiti. Ne, ona će me ubiti. Ja ću joj pomoći da te prebije. Ja ne izlazim sa Dijanom. Videla sam to svojim očima. Ali samo sam joj pomagao. Da prevari Vladu? Ne, jer Dijana nikad ranije nije izlazila sa dečkom i ne zna kako da se ponaša kako treba i zamolila je da se pretvaram da sam njen dečko da bi imala neki način prakse, to je sve. A zašto baš ti? Pa ja sam najstariji. To je istina. Nikom nismo rekli da Vlad i Zlatna ne bi bili ljubomorni. Čak je pomalo i logično, sada mi je malo neprijatno. U redu je. Znam da izgleda malo čudno. Pa srećna sam da je sve rešeno. Izgleda da je lepa Kate počela nešto da sumnja. Moramo da izmislimo istinitiju priču umjesto toga da pomažemo jednom drugom u vezi. Čak ni trogodišnje dete neće verovati u to. Ljudi, napišite u komentarima da li da kažem Zlatnoj Stacy za Dijanu i vampira. Lajkujte ako želite da vidite šta će biti dalje. I pretplatite se na kanal da ne propustite. Neću postati pametna broj 2. Nas je dođao. Hajde, snimam.
Snimam. Snimam. Ajde, snimam. Sačekaj.